se detetu dodeli lutka bez emocije, u ovom slučaju bez usta, dete ima mogućnost da se poistoveti sa tom lutkom, čak i kada nije samo srećno, kao što većina lutaka propagira, već i kada osjeti tugu, strah i neku drugu emociju. Pa one nemaju usta zato što da bi taj neko ko ovu lutku dobije, mogu da se poistoveti sa njom u bilo kom trenutku i bilo kojoj emociji. Ideja je da se lutke pravi po slici ili po opisu osobe. Ono što je upečatljivo za tu osobu jeste kosa, frizura i garderoba koju osoba nosi. Tako da kada dobijemo porudžbenicu ili sliku, nama je potrebno par dana da pronađemo sve adekvatne materijale i zatim lutka ide u proces izrade. Do 7 dana nam treba da bude kompletno gotova. Inicijalna ideja je bila da lutke dobijaju deca, međutim, kako je već godinu i po dana ih pravimo, sada više imamo odrasli koje pravimo nego deca. Kada ih deca dobiju, onda nekako mame pokušavaju, neka nemoj da je diraš, čuvaj je da imaš za uspomenu, tako da u principu mogu da dobiju i veliki, mladi, stari, sedi, bebe, svi.